Ne zanim. Ajde, mene po... Stišajte se! Šamiona! Majo, zbog čega imaš potrebu da se ponižaš sa Stanislavom svaki dan, kad i vrapci znaju da je on zaljubljen u Mionu? Previše si iskrena, a znaš da prevelika iskrenost smanjuje poštovanje. E, pa dobro, Bože, neko, šta je bilo, seljančuro? Moraš, seljančuro, ajde, ajde, lagano na seks. Ajde na seks, dođi, dođi da legneš ko krava. Ajde da legneš ko krava, seljančuro. Mašo. Dobar dan još jednom. Što se Bože tiče, on je neko ko je meni uvek dao savete, neko ko meni misli dobro, ja ne smatram da se ja ponižavam. Ja razumem njega kako to možda deluje s polja. Meni je jasno da Stanislav nije zaljubljen u Mionu, jer da je zaljubljen uveliko bi bio sa njom, pošto vidimo da je ona ta koja je rekla da ga voli i njeno ponašanje prema Ša, meni je to vrlo jasno. Tako da, ja ne mislim nijednog trenutka da se ja ponižavam, možda sam nekad naporna u tim mojim, ajde da kažem, stvarima, izjavama kada pitam 200 puta isto. Oni su u braku, pa zbog toga. A, ma ne, ne, to je sve. Pa ja nemam problem s tim. Ja u životu radim ono što mene čini srećom, prema tome, ne mislim. Ja mislim da sam ovde ove godine jedna jako normalna osoba, s obzirom na to kakve su mi prethodne sezone bile. Kad vidim ovim učenici šta rade, koliko krvnički, po svaku cenu sve rade, tri dana pred kraja realitija, kao na primjer njeno usiljeno svađanje sa Ša, vređanje. Majo, skrenuli smo sa teme. Jel smatraš da se ponižavaš kao što ti tvoj drug? Ne, 200 puta su mi rekli, ne smatram, ne. To radim ono što se meni radi. A kako tebi ovo izgleda? Sad kad bi ti videla, evo, smatraš da se Ša ponižava, šta onda ti radiš? On je u vezi. 7 meseci ja nisam u vezi i ja ne radim takve stvari. Gde ste vi meni videli da se ja deram? Majo, juriš ga, želiš da ga ljubiš, želiš sve nešto. To se mi šalimo, to nije tačno. To se malo preuveličava ovde i ostale stvari, ja ne mislim tako. Evo, iskreno. Ja ne mislim tako, mislim da sam ove godine mnogo normalnija i smatram da mnogim ljudima ovde u kući ne odgovara ove godine što ja nemam fizičke kontakte, osim sa Urošem par puta. Što? Majo, to je pohvalno što nemaš, pa jesi ti bolja nego svake sezone. Ne, ja ne mislim tako, ja mislim da sam ove godine nikad normalnija. Možda i to zato što smatram da ovi ljudi nemaju dovoljnu težinu da izazovu neke određene reakcije u meni. Šta da radi, kakvi ljudi, takva ja. Mlaki oni, mlaka ja. Daj, to je ono što je pričao, sitne ribe. Da su hajkule tu, određene, tako je, možda bi ja bila drugačija. S obzirom da je ovo za mene stvarno mlako, čast izuzecima, to je to. Stanislave, jel smatraš da si Maja ponižava? I da si sitna riba. Nisam rekao to za njega. Dobar dan, Maš. Pitanje. Jel smatraš da si Maja ponižava ovim što te juri? Pa ja sam njoj rekao više puta, ali ovak imam nekako, kako bi ja rekao, zadugarski neki odnos. Kad prošetamo, sjedi tu, kad me ne smara, kad mi nije dosadna, ne ponižava se. Jedno kad pretjerak, pa kad kaže mi tamo, baš tamo sjedi, onda mi zada. A sam rekao da više, da me više ne provocira, da ne izvlači iz mene te neke stvari. Ne vidi tamo, baš tamo sjedi. Ali to u nekim času, kad mi tu cijelo vrijeme, po sat vremena, dva priča neke stvari koje ne mogu slušati. Onda kažem, aj tamo, zato ljudi to shvati. To sam rekao više puta, ne bude napor, ne bude dosadno. I da se neće do toga doći. Šta će biti napolju? A budemo vidjeli. Eto, toliko koliko se ja ponižam. Ja znam da bi njima odgovaralo da sad bić ovdje, ja volim Mionu. Ne, nama Boži. Da, vrlo dobro, ja znam. Tvom drugu, Majo. To je moje mišljenje, Mašo, ali tri dana ostalo pred kaj zabole mu, šta će ovi ljudi da kažu, kod da ću ih vidjeti nekad u životu, možda par ljudi, ovo ostalo sam stvarno za mene smejurija. Pa ne gledaj oni šta su oni pokazali, ja sam za njih ove godine, ne mogu da kažem, imala sam ja sezone gdje sam bila jeziva, ove godine ne mogu reći. Najnormalnija od svih sezona. Hvala Bogu. Za razliku od onih za koje su mislili da će biti fine, kao na primjer ova ovdje ispred pušione, vrš tamo, kao na primjer ta, džukelo. Tako da, Mašo, to je to. Samo neka pokazuju foliranti svoje pravo lice. Hvala, Majo. Ajde da čujemo i sljedeće pitanje, da vidimo za koga je. Pa eto, što će mene naplaći.